Tara Simov očigledno brzo je prebolela repera Nenada Aleksića Ša, koji se izgleda ne miri sa činjenicom da je došao kraj njihove veze, a još manje da je Tara tako brzo našla utehu u drugom momku. Te je napisao pesmu i javno je objavio, a onda i kratko prokomentarisao njenu novu vezu. Tara je nastavila dalje i to ni manje ni više nego sa bivšim momkom Jovane Ljubisavljević, Lukom Pojužinom. Međutim, Ša nikako ne uspeva da nastavi dalje. Naime, on je nakon natpisa i navoda da je Tara našla novog dečka i prebolela ga, na svom Instagram profilu objavio pesmu koju je posvetio njoj. Još jedna duga noć, gledam ružne Insta priče, dođe mi da jako vičem, ali nikad više, sve tiše, u sebi tvoje ime izgovaram, ćutim, sklapam oči, ne progovaram, proganjam sebe i tražim mir duboko negde. Kreten, tebi se jebe za mene. Gledaš samo sebe, ja samo tebe. Uvek se sjebem, što volim pogrešne, grešne. Iznova pravim greške. Tako jeste kad daš 100% sebe, tebe. Čuva noć i sa drugima lutaš, puštaš. Druge u život za tebe boli ih kurac. Ali ovog puta izlazim iz tvog filma. Umire tvoj glavni junak. Kažu mi da pratim svaki znak pored puta. To radim ovog jutra. Ubrzano dišem, obećam. Ja vam da posljednji put na tebe mislim, posljednji put o tebi pišem. Sad putuj gde ti je volja, pokaži svima kako si najgora. Prepusti se svakoj noći, prepusti se novoj nevolji. Priznala si da me nisi volela, da i dalje me ne voliš. I pamti, nisam ljud, želim ti srećen put. I ne želim nikada da patiš, ali dobro upamti, ova budala neće biti tu kada poželiš da se vratiš, napisao je reper.